jutro, poštovani gledalci, dobrodošli na kanal naše Balkan televizije. Evo, vidimo se dobro. Ja sam Tamara Stojmirov i bit ću vaš domaćin sve do podneva. Poštovani gledalci, idemo uživo, gledamo se naravno svakog jutra, pa tako i danas. I kao što ste navikli na samom početku, evo podataka o vremenu. Dakle, da vidimo koje su maksimalne dnevne temperature danas u sledećim gradovima. U Subotici 15, u Novom Sadu 16, u Beogradu i Kragujevcu 16, u Loznici 17 stepeni, Užice 14, Niš 14, Negotin 15, Sjenica 10, Vranje 12, Priština 11 stepeni. U petak i subotu ujutru mestimična magla ili niska oblačnost koja se ponegde po kotlinama i dolinama južne i zapadne Srbije može zadržati i pre podne. Tokom dana sunčano i toplo sa dnevnom temperaturom u većini mesta iznad prosečnih vrednosti za ovo doba godine. Dakle, kao što znate, kao što osjećate, verovatno toplije nego prethodnih dana i mnogo toplije nego inače u novembru mesecu, tačnije kraj novembra meseca, mi još uvek uživamo u prolećnim temperaturama, tako da je to sreća naša da je tako, ne za sve one koji naravno vole ovo toplije vreme. Listamo dnevnu štampu, ovako izgleda naslovna strana Kurira. Dakle, Kurir kaže, tačnije piše o incidentu u Haškom tribunalu, Ratko Mladić pobesneo tokom čitanja presude, doživotna robija za Ratka Mladića, sve je ovo laž, on je poručio ženi i sinu da ne plaču, da je ovo tek poluvreme. Srpski general koji je prvo izbačen iz sudnice, a onda osuđen zbog genocida u Srebrenici, poručio je supruzi Bosiljki i sinu Darku da ovo nije kraj i da će se još boriti. Srpski političari su ogorčeni i oni se pitaju ko će da odgovara za srpske žrtve, zašto su Orić, Haradinaj i Gotovina još uvek na slobodi. Ovo je juče bila jedna tema koju su pisali, pričali, govorili ne samo naši, već i inostrani mediji. I Toma Fila je recimo rekao, izjavio da je i očekivao ovakav ishod čitavog ovog suđenja. Tako da o tome danas piše i Blic, poslednja presuda Haškog tribunala. Dakle, ovo je definitivno i Haški tribunal uradio. No, Kurir još takođe piše da je Jankovićeva žena cenzurisala sve govore. O tome je posvedočio za Kurir i Škoro. On kaže, ne daj ti Bože da oni ikada dođu na vlast u Srbiji. Zatim, horor u Pančevu, zaklo ženu pred bebom i čerkicom, ubijana je na svoj rođendan 20 dana posle porođaja. Znate i sami da Kurir podržava akciju Stop nasilju. Tako da, eto, to je neka poruka i malo smo se obradovali obzirom na to da je i Vesna Stanojević izjavila da je manji stepen nasilja nego prošle godine i da je manji broj ubijenih žena nego prethodne godine i da je u tome u velikoj meri doprineo novi zakon o sprečavanju nasilja u porodici, ali kao što vidite neke stvari, nažalost, ne možemo sprečiti. Tako da, i to se dešava, naravno o tome su takođe dešavali svi mediji. Srđan Škoro, evo za Kurir, o razlazu sa Jankovićem. On kaže, Sašina Slavica nam je cenzurisala govore. Supruga lidera pokreta Slobodnih građana zahtevala je od organizatora protesta da čak u govornici iz drugih stranaka donesu napisane govore na proveru. Vučić kaže da ga boli glava o svim ovim dešavanjima. On kaže, od toga me boli glava, ali ne zbog uspešnosti, već zbog onoga što čujete da govore jedni o drugima posle tri meseca druženja. Tako je rekao Aleksandar Vučić. On je potez Dveri okarakterisao da je fašistički, da su zapravo oni fašisti, ali o tome nešto više odmah posle kratke pauze. Dva sveta ponovo u Beogradu. 1. decembar, Velika dvorana Sava Centra, od 20 časova. Željko Joksimović i Capital Swing Orkestra. Ne propustite koncert o kome se priča. Karte u prodeji na blagajnama Sava Centra i eventima.
Poštovani gledalci, mi nastavljamo dalje sa našom emisijom. Broj telefona na koji možete da nam se javite ovoga jutra je kao i uvek isti broj telefona, dobro poznat svima, 011-265-0485. Ja nisam stigla da pročitam sve ono što se dešavalo u poslednje vreme, ali znate i sami da se dogodio jedan incident u Skupštini o kom se pisalo juče. Naravno, pomenula sam samo da je Aleksandar Vučić na neki način okarakterisao Dveri kao fašiste, da je rekao da oni idu u istoriju posle sledećeg izbora. Znate i sami da je došlo do konflikta između Aleksandra Martinovića i lidera Dveri. Tako da o svim tim nekim stvarima, zašto se zapravo dešavaju, šta je uzrok takvih dešavanja, šta je on, da li uopšte to može da se spreči, kako žene utiču na moćne muškarce, da li žene zaista, da li su žene političare moćnije od njih samih i tako pokušat ćemo da damo odgovore. Sad meni se pridružio moj kolega novinar, ali pre svega jedan čuveni psihijatar, gospodin Jovan Marić. Dobro jutro i dobro mi došli. Dobro jutro i bolje vas našao. To što ste rekli dobro mi došli, to mi je jako divno, mnogo lepo i dopada mi se. Ono je vrlo intimno i to je značajno. Otvorili ste nekoliko tema. Prvo mi se dopada novinar, uvek sam smatrao sedma sila novinarstva, to je jako važno i značajno. Naravno i ti mediji, makar se to zvalo žuta štampa, ja priznajem kupujem samo politiku, ali nevezano za to, čitam i sve ostalo, sad imate internetu sve dostupno. Evo, rekli ste fašista. Znate kako, to kad neko nazove takvo ponašanje fašističkim, onda vam je jasno nekoliko stvari. Prvo, da je taj koji to tako zove jako slab i ugrožen, jer mogao je da kaže to je hajdučko ponašanje. Zašto nije hajdučko ponašanje? Štiti sobstvene interese, taj neko koji je bio uslovno rečeno agresivan prema nekome. Znate, mi smo Srbi bili čuveni hajduci i tako dalje, sad fašisti. Znate, to je već difamiranje, takozvano spuštanje na dno nekoga političkog protivnika. A kad želite što više da unizite političkog protivnika, znači da je on ili jak ili ste vi nesigurni u svemu tome. Dakle, ja sam naravno pratio tu celu situaciju i moram vam reći da ja smatram da postoji, ne ja, nego mi psihijatri, učimo ljude da se ponekad ponašaju asertivno, ponekad. Treba proceniti koja je to situacija. Šta je asertivno ponašanje? Ovo je prilika, ja volim da budem edukativan, da nešto objasnim. Naprimjer, stojite u redu i sada neko ide preko reda tamo nešto da kupi. Većina ljudi čuti, većina. Bukti u sebi kad vidi bezobraznika jednog štaura, na šta to liči majku mu njegovu i tako dalje ili njenu, ali ne reaguje. Neko se desi u redu od 5, 6, 7 pa kaže, e, gospodine, gospođo, ima ovde red, na što to liči i tako dalje. E, to je asertivno ponašanje. Nekad vozite auto, pa neko vas pretiče nedozvoljeno, pa ja sam jedno vreme rado, prosto skrenem sam levo kolima da onemogućim onome da me pretekne bezobrazno i tako dalje, jer je cela kolona, stani pozadi pa čekaj. Ako je neregulisan saobraćaj u Beogradu, nažalost je neregulisan i to možemo i o tome pričati. Dakle, to je asertivno ponašanje i ja ne vidim tu ništa tako strašno i dramatično kao što su pokušali da prikažu, jer ako je neko prema vama bio bezobrazan, a koliko čitam u novinama, to je tako ličilo da je za, ne znam, nešto što nije osnova bio dotični kažnjen sa 30 ili već koliko hiljada dinara, što nije malo, u jedna trećina njegove plate, što nije malo i naravno čovjek štiti svoje interese, štiti sebe na neki način zbog nepravde koja mu je naneta. Dobro, sad neko može da kaže, gospodine Mariću, vi podržavate nasilje obzirom na to da je bilo... Ne, ja ne podržavam nasilje, ta vam posla, ali postoji situacija, pazite, mi smo, postoji, ovako treba kazati, 20-30% po mom istraživanju, ne samo mom, u Srba i u Srbiji je model koji još uvek postoji unazad, evo, pomenuo sam hajduke, pa unazad, ako hoćete, i 50 godina, a to je model još iz adolescencije. Izađi u dvorište da raspravimo ko je u pravu. Dobro. Znači, to je bio model koji sam ja doživljavao u gimnaziji dok sam bio srednjoškolac i tako dalje.
Takvih je 20-30%. Ja sam morao da se verbalno nadmudrujem, to je možda moja sposobnost, da sam teo nekog drugog da pobedim rečima, ali onaj neki tamo zamahne ruku. I kad već pričamo o tom nasilju, a pričat ćemo možda kasnije, porodičnom, vi, drage dame, uvek ćete nas pobediti rečima, a jer vam je Bog dao veštinu reči, nama je Bog dao veštinu mišića, snagu mišićima. Nemojte rečima izazivati partnera. Postoji nešto se zove eskalacija. Eskalacija je narastanje tenzije. Narastanje tenzije je kada vam onaj tamo nešto kaže, vi opet nešto kažete, pa ono neće da začuti, nego još dalje, i to je ulje na vatru, kako se to kaže. Retki su ljudi kao patrijar Pavle, hodajući svetac koji je opraštao nevolje, odnosno opraštao netaktično ponašanje drugih. Postoje psihopate, postoje ljudi koji se psihopatski ponašaju, koji su drski prema vama, i vi treba da zaštitite svoje interese prema tamo nekom idiotu koji se ponaša idiotski. Mi bi psihijatri rekli psihopatski. Dakle, u toj skupštini, ja to znam i pratim godinama, decenijama, imate osoba koje se zaista psihopatski ponašaju. To otvoreno kažem. To sam čak govorio pre 20 godina, sećam se jako dobro, imao sam jedan referat da je neophodan psihijatrijski pregled svih kandidata za visoke funkcije. Jer imate psihijatrski pregled za vožnju, ovo nemate za tamo političare. Možemo mi ovako laici da prepoznamo koji su to psihijatrijski slučajevi kad gledamo prenos skupštine? Nije to jednostavno, ali samo da vam kažem, tada u skupštini, moglo bi se, tada u skupštini bio onaj Raka, sećam se, simpatični, i bila je emisija pre 20 godina i refren je išlo, pošto su pitali šta misle poslanici o toj mojoj inicijativi, ja sam održao jedan referat na našem kongresu psihijatara, i na tu temu, i što mislite o inicijativi profesora Marića, on je rekao da se pregledam, što da se ne pregledam, možda sam lud i ne znam da sam lud. To je tako bilo meni simpatično. A sveću se Đorđe Balašević rekao, to je jedan dobar lekarski pregled, pola poslanika ne bi ostalo u skupštini. To je sve bilo mišljenje ljudi da je to ispravno. E sad, provuku se neke ličnosti, znate u istoriji da smo nastradali zbog Hitlera, eto, pominje se taj fašizam i Staljina i tako dalje, to su bile i tamo, da ne pričam sve, Idi Amin i ko sve nisu bili bizarni ljudi u politici, nametnu se, i to je tako. Dakle, na vreme se mora tačno proceniti koja vrsta moralnosti nosi ta ličnost da bi bio ozbiljan političar. Naravno, kad vas tamo neko izaziva, a kažem, postoje zli ljudi kojima ne možete oprostiti. Možete ako ste patrijar Pavle, ali nisu svi patrijar Pavle, nego ima ljudi koji neće jednostavno nego prihvate ovo što mi zovemo asertivno ponašanje. Postoje zli ljudi koji zaslužuju kaznu. I ne možete vi prema zlom čoveku koji vas provocira, kažnjava, jer mu je neko dao pravo da može i da vas kažnjava, bud zašto, vi sad treba da kažete čuti, nemoj ništa da govoriš. Dosta nam je toga, čuti, vlast je opasna, znači ne treba čutati. Ne treba čutati. Dakle, Martinović je u ovom slučaju taj zao. Ja nisam bio na licu mesta i to je išlo reč na reč. U politici je preneto i ko je šta rekao i ko je kome rekao i ko je kako nastavio. I ko je razbio čašu, oborio. Naravno, ali i mišem tamo nešto. Ali vi imate ponekad, znate, ja sam mnogo veštačio kao sudski veštak, Šarka Lauševića, na primjer. Sećam se jako dobro, sad je to sve pase, pa može da se priča. I on je govorio, iz čista mira me je udario. A ja sam sećao se postavio pitanje, čekajte, vi ste glumac. I tačno je da on nijednu reč nije rekao. Kad su oni rekli, čemu tolika graja, šta te boli k? Vrlo onako su drsko ta dva momka, pa je počela tuča. A rekao, vi ste glumac, dovoljno je da ste samo napravili ovako. I to je, dakle, neverbalna komunikacija je često važnija od verbalne. Vi možete verbalno nekog da uvredite, neverbalno još više. Ovako samo. Nek napravite ovo, možda ćete od nekoga dobiti udarac. Ili kad žena prevrne očima. Naprimjer, vi to bolje znate. A šta je kad žena ovako malo zabaci ovo, je li to poziv na intimnost ili nije? Ne. A ne, to je... Ne, ima tu raznih tumačenja. Je li to sa kosom? Da, to su pravo. Često zabacivanje kose je vrlo, vrlo interesantno. Ali vi kao žena mi kažete, kad imate motiv da zabacite kosu? Kad me nešto ne zanima.
Znači, ja vas sad ne zanimam. Onda s odlacim kosom. Ja vas sad ne zanimam. Pa ne, ja sam to samo demonstrirala. Menjajmo temu. Ne, ja sam samo demonstrirala to, ali nisam to radila. Ajmo na zanimljiviju temu. Da. Evo, pričala sam o tome i piše se da je žena Saše Jankovića prilično onako nadvladala čitavom situacijom u njegovom pokretu i ovo nije prvi slučaj gde se žene uzimaju kao primeri nekog ponašanja čitave zajednice zato što žena ima kao indirektan ili direktan uticaj na nešto. Da li je moguće da su žene toliko zapravo moćne? Da li su zapravo žene mogu da budu moćnije od svojih muževa koji se nama predstavljaju kao moćni? Evo, ja ću vam napraviti mali izlet. Pošto sam ja bio ambasador u Njemačkoj Republici 3 godine, pokrivao sam i Zimbabve, tamo je Robert Mugabe bio na vlasti, još uvek je 37 godina idol, ikona države, ali evo čitamo u novinama, posljednja, a još onda dok sam ja bio ambasador, pričalo se da je njegova supruga Grace, vlada zapravo i tako dalje, uzela, želela i da ga nasledi, pa vi se sećate i kod nas je bila neka afera, svoje vremeno se pričalo da je Ivanka Broz htela da nasledi Josipa Broza i tako dalje, pa je došlo do faše odnosa u njihovom braku, kao što svi dobro znamo, mi stariji pamtimo to vreme. Tako da ima žena, nažalost, političara koji verovatno, boraveći pored tog političara, shvataju koliko one mogu da daju, uslovno rečeno, doprinos njegovom uspehu. Doprinos, namerno, mrdam ovo pod navodnim znacima. Imate onu jednu finu rečenicu, kaže, iz svakog uspešnog muškarca stoji neka požrtvovana žena ili senka neke žene. A ja volim da kažem opet malo edukativno, iza svakog uspešnog muškarca stoji žena koja ga obožava. To je važno da znate, drage žene, ako želite da vam partner uspe, morate ga obožavati i na taj način posticati njegov ego da je siguran u sebe, da jače i tako dalje. A ne soliti mu pamet i menjati njegove neke ideje, onda će on se i svi okolo će zaključiti kako žena da je on slab. A mi smo imali te parove, naravno, pričalo se Slobodan Milošević, parove u kojima dama dominira, to hoću da kažem. Dakle, pričalo se za Vuka Draškovića, Danicu Drašković, pa Mira i Sloba, naravno, to se pričalo kao preko dana se dogovore nešto, Sloba kao predsjednik prespava kod kuće, sutradan promijeni mišljenje i tako dalje. To su sada priče, da li je tako bilo, teško je reći. Istorija je čudo. Ja volim da kažem, opet jedna definicija moje istorije, istorija je sve ono što odmah nisu hteli da nam kažu. To je to. Znate, ima ono, istoriju pišu pobednici, pa učili smo latinskih historija, est magistra vitae, kaže istorija učiteljica života, osim ja antikomunistički nastrojen, a onda ide fini nastavak u tom aforizmu, dakle, istorija učiteljica života, a onda su došli komunisti, pa su nam silovali učiteljicu. Imamo nekoj telefonskoj vezi. Dobro jutro, poštovanje. Halo, dobro jutro, poštovanje. Šta da vam kažem, divni ste, pozdravljam vas i vas i vaše gosta, osvežili ste mi ovaj divan sunčani dan. Evo ovdje je jedan rob na telefonu u kome je žena šef i u kući na radnom mjestu, znači osuđen sam na doživotnu robiju, a malo pre mi je podsjetio vaš gost kad mi kaže ćuti, dosta mi je tvog filozofiranja, znači ovdje je jedan filozof, ali amater. E sad, doktore, za vas jedno pitanje, pošto sam ja neki isto amater sociolog, ja mislim da sam vas jednom isto pitao na emisiji, ko kod vas u kući izbacuje đubre? Međutim, sad, pošto je tehnologija uznapredovala, ja tvrdim da je gazda u kući onaj koji drži daljinski upravljač od televizora. Aj, čik da vidim tog baju koji sme da kaže ženi dok gleda one turske serije, idi, draga, skuvaj mi jednu kafu. To je za mene pravi muškarac. I ja mislim da je Srbija zato i zapala u ove teškoće i političke i ekonomske i svakakve upravo u odnosu žena-muškarac. Da li Janković sme Slavici da kaže idi ženo skuvaj mi kafu, šta mislite? Ja sam to probao jednom i ona kaže, e gde si sad baš našao kad je šefka otišla kod lekara da vidi da li zatrudnila sa doktorom nekim bruskom tamo. Pa kajem, dobro ženo, onda da vidimo da li je trudna, pa ćeš mi skuvati valjda kafu. E, moj jadan deda ili otac da slušaju ovo, oni bi se prevrtali u grobu. Da. Tako da, šta da vam kažem, znači, glavni baja u kući je sad po meni onaj koji drži daljinski i koji može da prebaci, recimo da gleda futbol
za vreme turskih serija. A onda morate se izboriti da imate dva televizora i to je to. To je jedino, ali tu malo čovjek mora bude malo ekonski. Otvorili ste, otvorili ste... Imam i dve čerke, doktore, pa to da vidite i u pravu su. Ja im kažem, pa što ne nađeš bre nekog pravog, da? Kaže, tata, ti ne znaš kakvi su današnji muškarci. I Boga mi, gledajući ovu skupštinu i sve ovo, a znajući malo dobro i našu istoriju, malo ste pomenuli ranije Hajduke i tako, gde da nađemo sad čučuk stanu? Lako je naći ove silikonske lepotice i to, ali šta ćemo? Ja vas pozdravljam, znam ja i vašu ličnu iskustvo sa vašom gospođom koja je išla u teretanu, kako ste prošli i tako dalje. Hvala što ste se javili, ajte, nećemo sad ovdje neke privatne stvari da izlazimo. Ne, ne, može, može, ne, ne, ja, mi psihijatri, ako ne kažemo... Evo i čumete, gde ste, vi stigli? Mi psihijatri volimo da kažemo što šta o sebi, nije to nikakav problem, to možda bude edukativno, je li tako za druge, tako da to nije problem. Znate kako, ima ona fina pošalica, kaže, dete kaže, glava je, kako beše, tata je glava u kući, a mama stalno viče, ne znam gde mi je glava. To je ta neki odnos. Naravno, ja sam na strani gospodina, ukoliko sam shvatio da gospodin smatra da su poremećeni odnosi muško-ženski u porodici. Ja nisam feminista, pristalica feminizma, nego čak sad lansiram novu reč maskulinizam. Dosta je više imperija, treba da malo uzvrati udarac vama ženama koje ste se izborili da budete i vozači tenka i tako dalje. Ja sam napisao jednu knjigu Muškarac naspram žene i tu obrađujem razlike muškog i ženskog mozga sa idejom, pazite, da ja ne budem sad neki anti-ženskaroš ili već ženski i tome slično. Ravnopravni jesmo, jednaki nismo. Dakle, zna se da nismo jednaki od Adama i Eve, to nije sporno, to nije sporno. Ali danas je medicina fascinantno dokazala preko magnetne rezonance, funkcionalne magnetne rezonance, da vam ne objašnjavam te složene načine ispitivanja mozga, koliko se razlikuje muški i ženski mozak. I koliko se razlikuje sve ovo, malo pred smo mi nešto pričali o neverbalnom, o tome, u pauzi naravno, o tome kako vi žene ste obdarene čitanjem neverbalnih poruka. Zašto? Priroda vam je dala da morate detetu koji ne ume da govori u prvoj i drugoj godini života, da na bazi detetovog plaća i ponašanja onog, procenite šta treba detetu. Mi muškarci to nemamo. Tako da žene mogu i dragi muževi, poslušajte ponekad ženu koja će vam reći on ti je prijatelj, ovaj ti nije prijatelj. Jer vi žene to nekako vizualno bolje detektujete i otkrijete vi neverbalne poruke. Mi muškarci imamo druge neke, recimo kreativna inteligencija. Nesporno, muškarci su zadužili čovečanstvo, da vam ne pričam od tri religije koje su osmislili muškarci, hrišćanstvo, Buda, Muhammed, Hrist, pa do Njutna, Tesle, Einsteina, pa do, ne znam, Beethovena, Mozarta, Dalija, Picassa, Šekspira, u svim, to ja zovem civilizacijski miljokazi. Sve civilizacijske miljokaze unazad 2000 godina su postali muškarci. Kaže, žene se nije davalo mu. Kako se nije davalo mu? Imate olovku, imate hartiju, mogli ste da pišete. Pa od 110 Nobelovaca, 11 su žene, a 99 su muškarci. To je velika razlika. Sada ja ne bih samo govorio o prodomu suva u korist muškaraca. U zatvorima 95% su muškarci, 5% žene. Znači ste 100 ljudi, 95% su muškarci, samo 5 žene. Znači, ovi nemoralni biju, kradu i tako dalje, jer u zatvoru su uglavnom takve osobe. Dakle, te razlike muškog i ženskog roda treba proučavati sa idejom ravnopravni jesmo, jednaki nismo. Ako nismo jednaki, onda nemojte forsirati tu da mora biti toliki procenat žena tamo i tako. Ajmo da budu toliki procenat babica muškarci, pa babac da bude, ja se malo šalim, sad imate i tu rodno-senzitivni jezik. Pa kaže nasilnici. Pa nemojte kažete nasilnici. Nasilnici i nasilnice. Uvek treba kazati nasilnici i nasilnice, jer postoje i nasilnice u braku, naravno, verbalno više nego fizički. I ne znate koja je gore nasilništvo, da li verbalno, kad vas pa čuti. Znate šta je čutanje?
Pa to je, znate da je samica najgora zatvorska kazna. Biti u samici, nemate s kim da razgovarate. Čutanje sa partnerom je takvo odbacivanje, takvo ponižavanje, a znate vrlo dobro da se nekad u braku od svađe, posle svađe, čuti, pa se čuti, pišu poruke neke jedno drugom, pa po nekoliko dana čuti, supruga neće da govori. Ili ovaj, suprug, pa nemojte naravno, može žene, i on, ali govorim, suprug, muškarci imaju druge neke modele razrešavanja tih situacija, nažalost, je to nažalost, isto kažem, muškarci, dragi muževi, nemojte slabijim fizički da pokazujete snagu svojih mišića, što vam je Bog dao jače mišiće. Da, i to nije u redu, naravno, to je sve pristavica toga. Ja sam žena, nima žena koje se, gospodine Mariću, brane, pa sad i one možda nemaju jake mišiće, ali imaju duge nokte, imaju, to se sad sve češće dešava. Naravno to među ovim mladim generacijama, to se na ulici brzo, kome poslao poruku, ko ti je ova, kome si lajkao fotografiju, pa onda zariju jedne drugima nokte, ovo ono, počupaju se malo, ne govorim ovde samo o nekim, da kažem, ozbiljnim batinama, ako batine mogu da se dele na ozbiljne i neozbiljne. Da, potpuno ste u pravu. Mi delimo tri vrste agresije, ovako školski. Verbalna agresija, agresija prema predmetima i agresija fizička prema osobi. Znači, isto ono, kad razbije čašu, kad nešto, to je drugi nivo agresija. Prethodna je verbalna. E, ta verbalna je vrlo opasna, naravno, i ona posle može da sledi u tu fizičku. Ali, kažem, u toj verbalnoj agresiji nisu svi ljudi spretni da što šta kažu. A vi vrlo dobro znate, ja volim opet, evo, nešto edukativno, a to je emocije remete intelektualnu efikasnost. Emocija je remetilački deo. Znači, kad ste pod snažnim emocijama, ne možete dobro da razmišljate. I onda kažete posle sebi, posle dva sata, što mu ne rekao ono, kako bi ga to ujelo, da sam se setila to da mu kažem. Ali se niste setili jer ste bili pod jakim emocijama. A mozak tad ne... I imate ljude koji su smireni i koji najgore stvari vam mogu kazati, vrlo vešti i izveštili se, da tako kažem, u tim svađama i prepirkama i zadrže pokersko ledeno lice i svašta vas ujedaju. To su neki političari, evo, to imamo prilike da vidimo u Skupštini. Znate kako, u Skupštini kažu, nisam bio poslanik, nažalost, iako je moj otac bio poslanik i volio bi da budem poslanik, ali šta je tu je, kažu da je tamo takva graja dok vi govorite. Da jednostavno, vi se osjećate jako neprijatno, prvo što morate da naučite, to je da govorite, ovi vas slušaju preko ekrana jer samo vaš ton ide. A ovi oko vas graja, to je, ja znam na šta to liči, ja sam bio profesor. Pa zavisite, vi držite predavanje, a svi tamo nešto šušte, pričaju, studenti, niko vas ne sluša. I tako je, kažu, atmosfera u Skupštini. I ono, morate se prvo naviknuti na to, jer oni opozicioni između sebe glasno pričaju, ova predsednica ili opominje ili ne opominje, ponekad kažete, molim vas, utišajte ih, ali to on se čuje. Tako da, Skupština je jedna velika borba, baš zbog tih televizijskih prenosa, međutim, također u Skupštini imate nešto što stručnjaci kažu, diskusija ad argumentum i ad personam. Znači, ad argumentum podrazumeva da sučelite argumente i dokažete da vi niste u pravu, da je vaš stav ispravan. Ad personam podrazumeva da do detalja znate tu ličnost i da znate koje su njegove slabosti, razvodi, ovo, ono, ljubavnice, ko zna šta radi. I onda poentirate to i nekako navodite, pa nemoj ti da mi pričaš o tome kad si ti ovakav, ovakav i ovakav. I sad se otvara nova zanimljiva diskusija. Da li ličnost, privatni život i tako dalje, treba i može da utiče na one stavove. Ja volim često da kažem opet nešto interesantno, popa i doktora, slušaj šta govore, ne gledaj šta rade. Jer mi umemo lepo da pričamo i dajemo savete, a često radimo pogrešno. Ali to je raspravljeno. Znate, imate bizarnih naučnika, bizarnih umetnika koji su u privatnom životu bili katastrofalni, da tako kažem, ali su iznedrili fantastične naučne umetnička dela i to je stvarno božanstveno. Tako da je to ostalo i raspravljeno na neki način da privatni život je privatan život i vi sad imate, recimo, evo, naše premijerku i tako dalje, možemo svašta diskutovati o privatnom životu, pogotovo ja kao uslovno rečeno nekakav seksolog, ali to je privatni život i pustimo privatni život. Mada, kad dalje proširite temu,
Ja očekujem da će neko od te dve partnerke, koje su, koliko znam, ostati vjerojatno u drugom stanju, jer roditeljski instinkt nije isto što i seksualni. I, pazite, vi možete biti lesbijka i imati seksualnu orijentaciju. Pa ostanu ili veštačkim oplođenjem ili jednostavno budu s nekim partnerom da bi, samo zbog toga, ostali u drugom stanju. Ali najčešće veštačkim oplođenjem, jer je sad moguće veštačko oplođenje. I ja znam, naravno, lesbijke koje imaju decu, dogovore se koja će od njih da ostane u drugom stanju, a koje su u vezi. Jer je u pitanju materinski instinkt, a osobe koje nemaju materinski instinkt, to jest roditeljski, njih treba da skeniramo i da vidimo jesu li za to da vode državu ili da rade odgovorne i ko zna kakve poslove. Mislite da Brnovićka nema? Ja ne znam. Ne mogu da kažem, taman posla da tako nešto kažem, jer nemam podatke. Psihijatar koji nije razgovarao sa osobom i nije postavio ciljana pitanja, ja vama neću da postavim ciljana pitanja, taman posla, možete. Nismo na psihijatrijskog Naravno, na seansi. Ma šalim se. Kad meni kažu to je tvoja profesionalna deformacija, kažem ne. To je moja profesionalna informacija. Informacija, naravno, postoje razlike. O toj osobi, jer ja na bazi neke psihijatrije, psihologije i tako dalje mogu drugačije da zaključujem. Tako da, bilo bi suviše drsko s moje strane da zaključimo materinskom instinktu naše premijerke. Bilo koga, da. Ali htjela sam da vas... Imamo telefon. Hajde da vidimo ko nam se. Imamo telefon. Imamo telefon u režiji, ali imamo i uključenje, da. Imamo, imamo i kafu, to je važno. Sve imamo. Emisija se zove Uz jutarnju kafu. Da, dobro jutro, poštovanje. Dobar dan. Dobar dan. Ovdje Aca Jovanović iz Nove Pazove, u svo poštovanje vas kao voditeljki vaše televizije i uvaženog profesora sa iskustvom, titulom, zvanjem i znanjem, imam jedan predlog. Pošto se javila malo pre jedna gospođica koja kaže da ne može da nađe momka koji je za ovaj normalan život uz sve saglasnosti koje nosi život kao opterećenje, da osnuje jednu uz vašu pomoć i vašu televiziju i njegovo znanje i iskustvo, zajedničko druženje takvih ljudi. Ja isključivo imam jednog sina koji ima 37 godina. Ima svoju cvećarsku radnju u Zemunu. Radi od 7 do 7 uveče. I on kaže, kako da nađem ja nekog sa iskustvom koja hoće da poštuje i rad, i domaćinstvo, i kuću, i posao koji obavljam, a da sa njom izrodim decu i da ih obrazujem, da i oni nešto nauče da rade i da poštuju porodicu kao osnov ovog društva. Eto toliko od jednog starog magistra poljoprivrednih nauka. Vrlo interesantan predlog ste dali i postoje tako neke agencije za spajanje određenih ljudi, ali pređimo na ovu drugu priču, a to je da se posljednjih 20 godina, možda i više, zaista degenerisala omladina, to je, ja sad ne govorim zato što sam star čovjek, pa kažem, u naše vrijeme bilo lepše i drugačije, uvijek smo bili mladi, uvijek je ranije bilo lepše i drugačije, smo bili mladi. Ali sada, tačno je, i dolaze kod mene mnoge osobe, kao što vi kažete za vašeg sina, kako da nađe adekvatnu partnerku i partnerke, kako da nađe adekvatnog muškarca. Vi kad pogledate tamo u tim kafićima, svi tipkaju poruke, neke šalju, sede četiri osobe, niko ni sa kim ne razgovara, svi tipkaju, šalju neke poruke. U čemu je problem? Problem je što čini mi se, evo vi ste dama, i čini mi se da su zahtevi žena danas veći nego što su ranije bili po pitanju materijalnog blagostanja. Ja volim da kažem da nas melje njegovo veličanstvo, mister dolar, euro, dinar, kako god hoćete, i predmetni svet. A to nije došlo slučajno. Evo, mi smo televizija, to je vizuelni medij i postoje reklame. U tim reklamama svašta se nešto nudi. Vi poželite da imate to što se tamo nudi. Ne možete to da imate, naprosto bedno živimo. To se svi slažemo da smo posljednje 3-4 države u Evropi, nažalost, od 50 evropskih država. To je katastrofalno. Ovamo, vlada nam je puna nekakvih priča, živimo bolje, sve živimo bolje, a treći smo od pozadi u Evropi. Pa to bruka i sramota. Bruka i sramota za jednu Srbiju koja je tu gde jeste i tako dalje. Da ne otvaramo, da ne širim tu temu. Dakle, čini mi se da devojke
danas su zahtevnije po tom pitanju. A mladići kaže, pa nemam para da je vodim tamo po nekim kafićima, ona to očekuje, pa da je vodim na neke večere, pa ono, ja sam sa svojim prihodima skroman, moram mnogo da radim, da zaradim, tako dalje. Devojke, nije slučajno što to sad ima i pogledan izraz sponzoruše, pa traže te sa više novca. I tako je to, to se pokvarilo, tako da kao da nema više onih čistih ljubavnih odnosa, da jednostavno kažete skromni smo oboje, prijateljstvo, ljubav je vrhunsko dobro, a ne količina para na bankovnom računu ili skupi predmeti koje se neko okiti i tako dalje. Ja nikad nisam mogao da shvatim u čemu je štos imati ne zlatni Rolex. Svaki sat pokazuje i relativno jeftin sat pokazuje tačno vreme. Smisao sata je tačno vreme, a ne da sad se pokazuje neki sat koji ima vredi 10.000 evra i to je kao neki statusni simbol i tako dalje. Tako da moramo po mom shvatanju mnogo poraditi, uključujući i medije, da favorizujemo prijateljstvo, ljubav, umovanje, znanje, dakle, radinost, evo vi ste pomenuli vašeg sina, vrednoću, da su to vrednosti, a ne predmetni svet i količina skupih predmeta ili novca koji se ima. Malo smo poremetili sistem vrednosti. Ne malo, nego mnogo. Dobro, ne možemo da kažemo da sve žene danas isključivo gledaju novac. I pa da ne sve, je to ali postalo, većina, pa... nažalost. Po mom doživljaju većina. Pa žale se mladići, isto tako, zahtevne ste, postale ste, pazite, odmah da se razumemo, nije to nelogično, u ovoj knjizi Muškarac naspram žene, ja objašnjavam da vi, žene, evo pričali smo o roditeljskom instinktu, to jest materinskom, vi ste zadužene za potomstvo, zbog 9 mjeseci, trudnoće i tako dalje, naravno, mi očevi, to se podrazumeva, roditelji, ali nekako to je više ženska uloga. I sad šta? Vi, žene, očekujete, što je normalno, da vam partner obezbedi konforne uslove za podizanje vašeg deteta i brige o potomstvu. Ja kao ambasador sam gledao, to je, zabavljao sam se u dvorištu, pa gledam, pa gnezdo pravi mužjak, ptice vrtlarice. 3 dana se muči, donosi one tamo, pravi slamčice, napravi ga, dođe 3., 4. dana ženka, partnerka njegova, pa gleda, pa uđe, dođu pa izađe. Dođe u sređen stan, konforan stan. Pa uđe, pa izađe, pa razmišlja. Vidim ja da ona razmišlja. Procenjuje, hoće li tu da snese ja ili neće snese pa, ja. Pa vidite, i kad, i ptica. I čekajte, i kad zaključi da to gnezdo ne valja, dakle da taj muškarac nema dovoljno para da adekvatno i konforno podiže svoje, ona rasturi to gnezdo i napravi mi haos i posao mom baštovanu da mora da čisti ono po travi. Dakle, ženka rasturi gnezdo. Znači, zadatak, to je u prirodi tako. Treba gledati kako priroda. Kaže ovo, sad rekli smo borba. Kaže, pametniji popušta. To je isto čuvena rečenica. Kad vidite tamo neko agresivan, da se povučem ja. Ne, imate asertivno pravo. Slabiji popušta. U prirodi slabiji popušta. 2 životinje kad se bore, imate fight or flight, to lepo zvuči na engleskom, ili borba ili bekstvo. Flight, bekstvo je mnogo češće u prirodi nego borba. Jer životinja instinktivno zna ovaj jači, ovaj jača i povlači se. Tako mislim da je neretko i kod nas slabiji popušta. Ergo, budimo jaki, mentalno jaki, organizujemo se kako treba, pa nećemo popustiti. Da, htjela sam da vas pitam, najavila sam na početku našeg razgovora da ćemo pričati o tim nekim zločinima koji se dešavaju i strasti. Imamo ih dosta, nažalost, u posljednje vrijeme. Evo, posljednji primjer bio je preključaj, ako se ne varam, gdje je muž zaklao svoju ženu. To je zaista možda težak izraz, ali istiniti. Zašto se to događa? Uglavnom se statistike kažu da se to dešava među ljudima gdje su velike razlike u godinama, pa se javlja ljubomora, pa se javlja i ta neka strast. I mnogo je tu nekih okolnosti koje mogu da utiču i da dovedu do ovako strašnog ishoda. Da, ja sam se prvo napravio mali šaljivi, uslovno rečeno šaljivi izlet, iako je ovo tužna tema.
uslovno rečeno sam se proslavio knjigama pre 20 godina o nama Srbima, trilogija, ali to je, sad je lepše zvuči, troknjižje, dobio sam čak i neku nagradu, kakvi smo mi Srbi. I onda pravim tu paralelu, pa kažem, Hrvat, musliman i Srbin. Hrvat kad vidi zemljaka da spava, kaže spava ko anđeo. Musliman kad vidi zemljaka da spava, kaže spava ko janje. Srbin kad vidi zemljaka da spava, kaže spava ko zaklan. Mislim, to je apropo vaše reči, rekli ste nož i tako dalje. A ima i to nož. Kako nas ismejavaju Hrvati, to je isto, kaže, Srbin zamašćen, brada, ono, polučetnički, slava, jede se prasetina, Srbin jede ovaj masno, ono, prstima, zamastio sav komšija, domaćin kaže ovome, komšija, nož, nož, u smislu koristio, a on, nož, koga, koga? Mislim, grozno, užasno, priznajem, ali tako nas ismejavaju. No, vi ste rekli zaklan, to je stvarno strašno. Bile su relativno skoro i neka ubistva, ako se ne varam, u Centru za socijalni rad. To je sad opet tužna nova tema, malo i lična, moram priznati, jer nisam lično zadovoljan u mom slučaju radom Centara za socijalni rad, zato što oni treba da psiholozi i tako dalje rade svoj posao, ali izgleda da ne rade ili ne znaju, jer ja sam hrabro, kažem, održao kao profesor pravnog fakulteta, 10 godina sam bio, državnog pravnog, to je možda važno reći, na Kopaonička škola prava ima tamo nešto, držao sam jedan referat i rekao sam da nam i pravosuđe, kao i socijalni rad i tako dalje, ima defekt etike ili defekt znanja. A jedno i drugo je katastrofalno po te službe. I mislim da se to, nažalost, događa kod nas. Dakle, postavili ste pitanje, ta ubistva i strasti. Jeste, ljubomora je kod nas nešto što uzavri kod čoveka, jer mi smo, neću reći patrijarhalan narod, ali narod koji doživljava partnerku kao svoj posed. To nije dobro. Naravno, ali to je ostalo tradicionalno, verovatno u svesti mnogih osoba, tako da on otprilike mora da je kontroliše, da je izlazi šta ono i tako dalje, tako da ta ljubomora nesporno je okidač. Dalje, okidač je ovo o čemu smo malo pre pričali. Vi pobedite, žena upravlja, pazite, žena zaista nekim muškarcima to dođe do glave kasno. A istraživači kažu 80%, i jedan je gledalac to rekao, 80% bitnih odluka u zajedničkom životu u porodici donosi žena. I gdje će se izaći uveče, i šta će se kupovati, i šta će se jesti, i kako će se stan namestiti. I zna ta majka, i za dete mnogo više, i s kim sedi u klupi, i kad se prvi put zaljubio, i tako dalje. Čak sam u ovim svojim knjigama o nama Srbima imao jedno poglavlje, veliki mamin sin. Toliko ta majka zbog nezadovoljstva svog ličnog života živi kroz decu. Pazite, majka zbog nezadovoljstva ličnog života živi kroz decu, i to je onda gušenje individualnosti omladine, ali to je neka druga tema. Dakle, svašta se događa u partnerskim odnosima, zato postojimo mi psiholozi i psihijatri koji treba malo to da solviramo. Nije sramota kad je nešto, neki problem, potražiti pomoć drugoga. Jer postoje tri vrste pomoći. Jedno je samo pomoć, dakle da sam čovjek analizira svoju situaciju i to. Drugo je da potražimo savete prijatelja, kumova, članova porodice, požalite se, pa ovaj interveniše, pa se razgovara unutar kruga. I treći nivo pomoći je otići kod stručnjaka, psihologa, psihijatra i porazgovarati o problemu, pa će se sazvati svi, pa će se grupno razgovarati. Mora se razgovarati o problemu, ništa gore nije, nego već smo to rekli, čutanje je jedno strašno odbacivanje, a onda iz tog čutanja i nerazrešene situacije to dođe i do tako dramatičnog fizičkog obračuna. Dakle, ja sam veliki pristalica razgovora i kroz razgovor razrešiti konfliktne situacije. Jel termin pomračenje uma ima nekog smisla? Dakle, kada se izjašnjavaju oni koji su nekoga ubili, uglavnom u ovakvim situacijama, oni kažu pomračio mi se, nisam video ništa pred sobom. Da, ja sam vam naravno rekao da sam veštačio i kao sudski veštak 20-30 godina predavao na pravnom fakultetu, bio sam predsjednik sudsko-psihijatrijskog odbora medicinskog fakulteta punih 12 godina, to je najviše telo za veštačenje, i dalje sam sudski veštak.
Sisak i znam dobro tu problematiku i mogu da vam kažem da ta eskalacija zaista dovede do jednog afekta, gotovo patološkog afekta, nije to uvek patološki afekat, ali to je visoka emocionalna razdraženost, kako mi to kažemo, i onda se tu naravno slabija je kontrola, a mi smo emotivni ljudi. Ja volim da kažem da su Srbi, sam pisao knjige o nama Srbima, mi smo gemišt, tri uticaja i tri naroda, slovenskog, orientalnog i mediteranskog. Sloveni imaju emocije. I to je dobro imati emocije, jer se umetnost koreni na emocijama. I mi svi Sloveni su sjajni, Rusi, Poljaci, ono sjajni u umetnostima, pa i mi Srbi smo odlični u umetnostima, ali te emocije ponekad vladaju čovekom, to nije uvek dobro. Uvek, kažem, to je ponekad dobro. Ja često utešim pacijente pa kažem, pa čovek ste, imate emocije. Znači da ste hladni ko stena bez emocija, to nije dobro. Ali malo se savladajte, malo pokušajte da stišate te emocije. Jer kad emocije prolaze, već smo rekli, mozak, inteligencija ne radi dobro, ne može se, kočnice nisu prisutne i onda se, nažalost, dese takve stvari. Mi, Srbi, emocija imamo i za izvoz. To rado kažem, nemamo ništa za izvoz. Beda smo velika po pitanju privrede, iako imamo predsjednika države koji nam stalno priča kako sve bolje i bolje živimo, a mi zapravo znamo vrlo dobro da je to najobičnija obmana. I ja volim da kažem divnu jednu srpsku, pošto on svaki dan na televiziji imate jednu divnu srpsku rečenicu, ko mnogo priča ili mnogo zna ili mnogo laže. Ja neću reći ništa više, tu ću stati. Neka svako zaključi šta mu je milo. Pa imamo neku poruku za kraj, za sve ove ljude koji su možda u ovim vremenima pa malo i tužni, s razlogom nezadovoljni, kada nam se sve skupi, često ljudi pominju, ekonomska situacija, nemam para da živim normalno, automatski je to povezano i sa nekom vrstom depresije i sve to vuče jedno drugo i dolazi od te eskalacije o kojoj ste pričali, a onda na kraju se dešava ili nešto ovako krajnje tragično ili neki polufizički obračun kao što je bio u Skupštini ili svađa i tako dalje. Jel postoji neki opšti savjet koji biste mogli da date? Da, to je sve više i bit će, kažu, reaktivnih depresija, depresija uopšte, reaktivnih depresija, dobrano zbog tog sistema vrednosti. Dakle, jedini način borbe protiv, kako ja to zovem, konzumerizma, a ja volim da kažem da postoje četiri jahača, savremena jahača apokalipse, egoizam, narcizam, hedonizam i konzumerizam. Ponovit ću, svaki neću se zadržavati, to je za drugu neku emisiju, šta je egoizam, narcizam, hedonizam, samo ja da uživam, ali konzumerizam, to je katastrofa, to je taj predmetni svet, vratimo se duhovnim zadovoljstvima, umovanjem, već sam to rekao, prijateljstvo. Znate kad je Sokrat rekao, pre 2500 godina, od sveg blaga, zlata i tako da, od sveg blaga, najbolji je dobar i pouzdan prijatelj. E, to neka bude ideja i poruka da to negujemo, to ništa ne košta, a mnogo znači za dušu i za sreću i za unutrašnje zadovoljstvo. Lepa poruka za sam kraj našeg razgovora. Ja ću samo jedno kratko pitanje. Ja znam da se vi nećete naljutiti na mene, pošto ste vi mene pitali šta znači kada žena radi ovo, a šta znači kada sagovornika ne gledate u oči sve vreme? To znači psihijatrijski, prvo ja gledam u kameru jer mislim da sam lepši anfas nego s profila. Okej, ako je lepota ovaj razlog. To je jedna priča, gledam u kameru, to je jedna priča. Druga priča je psihijatrijska. Psihijatrijska priča, vi znate da postoji kauč i iza leđa leži pacijent, to je Freud tako osmislio, a iza leđa, iza glave sedi psihijatar i nešto zapisuje. Jer gledanje u oči ponekad frustrira pacijenta i ne može svašta da kaže. I onda... To je znači stvar navike. To je ne samo stvar navike, ja sam vas dovoljno puta vas pogledam i ne moram dalje da... Dobro, šalu na stranu, mnogo vam hvala, gospodine. Ne, šalu na stranu, ovo je istina. U
centar, a ne šalu na stranu. Ja volim i to da menjam. Znate, istina u centar, šalu na stranu. Pa kaže, ko čemu? Baba u štipcima. Kao ja nešto pričam o seksu. Ja kaže, pa nemojte to, dosta više tu babu u štipcima. Ko čemu? Deda o piletini. Jel da? Da, danas smo najmanje pričali o seksu. Nećemo. Jeste, da. Mnogo vam hvala što ste odvojili vreme za nas. Hvala vama. Poštovani gledaci, sada je pravo vreme da pogledamo najvažnije vesti iz zemlje i sveta koje su do ovog trenutka obeležile današnji dan.